Znate zašto su, ove najbolje devojke same? Prvo, one misle da nešto nije u redu sa njima, kad im niko ne prilazi, a dobri momci to ne rade jer sumnjaju da ih zaslužuju. A, znači, morate da radite. Takva je Srbija. Ona je super devojka, samo nikako neko da dođe po nju. Da je pokup. Da, idite, uzmite to. Niko s petljom, jel? Jeste. Da je priđe. Ćao! Ćao! Ajmo.